vežbajte sve vreme, možete da radite vežbe ovako kao ja, možete sa loptom, svejedno je, bitno je da ste aktivni, bitno je da vežbate, da slušate vaše roditelje, da slušate uputstva koje vam oni daju, neka vas roditelji snime dok radite vežbe, da li sa loptom ili ovako kao što sam ja malo preradio, i taj snimak da pošalju u Viber grupu Škole fudbala Selters. Ćao, vidimo se, pozdravlja vas trener.